Danas se ekipa iz Mosta pronašla na posebnom zadatku. Uređenje novog biznis prostora najpopularnijeg pilates studija u Beogradu nije naivan zadatak, osim ukoliko na teren ne izađe jedan ozbiljan mostarski trio. Dobro, sastavimo jednu policu. Kako smo se organizovali, 20 i nešto. Evo ćeš skrenuli, ti se struje. Strava. Upravo kako se zamislio, momci su tako i napravili. Nije prošlo ni pola dana, 210 sve preporuke za Most aplikacije. Hvala, momci, ok, sad stvarno pričamo. Živjeli.